Snažan razvoj veštačke inteligencije promenio je globalni razvoj i stilove života ljudi. Susrećemo se sa njom mnogo češće nego što to primećujemo. Automobili koji sami voze, personalizovane reklame koje dobijete na internetu, prevod izgovorenog ili napisanog teksta, sve to što nam olakšava život se oslanja upravo na veštačku inteligenciju. Da li bi granica između čoveka i veštačke inteligencije bila to što roboti nemaju svest i ne mogu da osete i razumeju ljude? Ili je pak to prednost, jer bi oni bili radnici koji se nikada ne žale? Musk smatra da će tehnologija biti u stanju da uradi sve, kao i da će zapošljavanje kakvo danas poznajemo postati prošlost. Well, I think we are seeing the most disruptive force in history here. Mislim da ovde vidimo najrazorniju silu u istoriji. Znate, prvi put ćemo imati nešto što je pametnije od najpametnijeg čoveka. Teško je reći koji je to tačni trenutak, ali doći će do tačke u kojoj posao više nije potreban. Moći ćete imati posao ako želite čisto zbog nekog ličnog zadovoljstva, ali veštačka inteligencija će moći sve. Ne znam da li to čini ljude da se osjećaju prijatno ili ne. Zato kažem da ako želite duha iz lampe koji vam ispunjava sve želje i nema ograničenja poput onoga da imate pravo samo na tri želje. Možete imati onoliko želja i zahteva koliko vam padne na pamet. Dakle, to je i dobro i loše u isto vreme. Nedavno su svetski mediji preneli da je ChatGPT korišćen čak i za pisanje bračnih zaveta i posmrtnih govora. Ako naše reči budu rezultat algoritama veštačke inteligencije, hoćemo li moći da izmerimo njihovu jačinu? Tehnološki stručnjaci, etičari i psiholozi vode debatu koliko smemo da se igramo emocijama u razvoju novih modela veštačke inteligencije. O ovoj temi razgovaramo u narednim minutima, a gosti redakcije ovoga jutra su profesor dr. Zorica Mršević, profesorka na Fakultetu za evropske pravno-političke studije. Dobro jutro, hvala vam. Dobro jutro. I Slobodan Bubnjević sa Instituta za fiziku. Dobro jutro, hvala i vama što Dobro ste jutro. Gost redakcije. Gospođo Mršević, da počnemo razgovor sa vama. Evo sve ovo što smo čuli u ovom prilogu, dakle da na neki način veštačka inteligencija može da piše emotivne poruke, da može da se izvinjava u naše ime, da može na neki način i te emocije da preuzme od nas. Jel bi to trebalo da nas brine? Odnosno, da li mislite da ćemo zaista u budućnosti prepustiti i emocije i razmišljanje veštačkoj inteligenciji? Ne znam kako će biti u budućnosti, ali sada to pomaže možda da počnemo neki tekst koji treba da napišemo ili neki govor. Dakle, ne moramo mi da preuzmemo sve ono što nam je ChatGPT napisao na naš upit. Ja ga redovno koristim u posljednje vreme da razbije ono takozvano prokletstvo belog papira. Aha. To znaju svi oni malo stariji koji su nekad uvlačili papir u pisaću mašinu ili čak pisali rukom i sad stanete pred tim belim papirom, imate neku temu koju morate ili poslovno ili privatno da obradite i ne ide vam, imate podatke, ali ta prva rečenica, ne ide vam struktura, stojite zabrinuti i onda sada imamo pomoć. Ja i mnogi moje koleginice, kolege damo upit na ChatGPT. Bilo šta da sam pisala, funkcija ombudsmana, nasilje na sportskim terenima, marginalizovane grupe u društvu, položaj žena, ne znam, u zatvorima, niz tema koje sam trebala ili da govorim negde ili da nešto napišem, prokletstvo belog papira više ne postoji. Samo dam upit i dobijem skoro celu stranu ili bar jedno, tri, četiri pasusa vrlo smislenih koje ja naravno ne iskoristim bukvalno kao cela, nego mi to prosto da jedan vetar u leđa je, onda ja mogu da koristim svoje podatke i svoje emocije i već šta god dam taj lični pečat, nikako to nije kraj priče, to je početak priče. Mm-hmm, da, ali to je početak priče kada je reč o veštačkoj inteligenciji, zato što u poslednje vreme ipak postoji jedna vrsta straha od tog tehnološkog oružja i od brzine inovacije zapravo. Možemo li uopšte, gospodine Bubnjeviću, da dokučimo šta su krajnje mogućnosti veštačke inteligencije, a naročito ako pričamo o nekoj vrsti zloupotrebe? Pa, vrlo je teško govoriti o budućnosti, kao što je koleginica rekla. Kako će biti, neki trendovi mogu da se uoče. S jedne strane, naš
odnos čoveka prema pitanju veštačke inteligencije je dosta uslovio moderni tehnološki razvoj. Toga nismo ni svesni. Mi o tome dosta pričamo zadnjih godinu nešto dana, od kako je ChatGPT postao široko popularan i pristupačan velikom broju ljudi, ali zapravo mi različite alate veštačke inteligencije poslednjih čitavu deceniju, možda i dve, koristimo intenzivno u svakodnevnom životu, a da uopšte nismo ni primetili kako su ti alati postali naša svakodnevica. Sad samo je pitanje kako definišemo veštačku inteligenciju, ali u suštini od onih alata koji nam pomožu u navigaciji, dakle da pronađemo neku lokaciju, do najobičnijih softvera koji u stvari imaju ugrađene neka rešenja koja su se nekad smatrala, da kažemo, mekom veštačkom inteligencijom. E sad, to nije ono kako smo u filmovima videli, imamo robota koji je naš sluga, kako je u prilogu rečeno, pa nas sluša, ali u suštini različiti uređaji koji danas nam služe za dobrobit u svakodnevici se oslanjaju na to. E sad, ako bismo se vratili samo malo u prošlost, zapravo pre ovog razvoja IT sektora koji je doživeo svoju ekspanziju krajem 20. veka i sada u 21. veku, tamo negde od 50. godina 20. veka se zapravo svet pokušavao izboriti sa rešavanjem problema veštačke inteligencije pre nego što smo uopšte došli do digitalnih mašina. I negde 70. godina je nastalo jedna lavina radova koji su zapravo govorili o opasnostima od veštačke inteligencije i na neki način tada to je čuvena Sarlova kineska soba bila prelomni rad koji je zapravo preokrenuo potpuno razmišljanje o tome, je zaključeno da ona takozvana tvrda veštačka inteligencija gde mi imamo mašinu koja razume, koja shvata, koja osjeća na kraju krajeva, ne možemo da napravimo kako se to tada smatralo i došlo je do nečega što se smatralo zimom veštačke inteligencije. To je bilo doba kad je strah od toga takođe prevladao i cela oblast je zaustavljena i trebalo je da prođe nekoliko decenija razvoja digitalnih mašina na potpuno drugim osnovama, proceduralnih mašina koje zapravo rešavaju neki algoritam koji je unapred zadat, da dođe do ovoga što se sad desilo i poslednjih godina je zapravo ključni prelomni događaj bio taj neverovatno brzi i neočekivano uspešan razvoj jezičkih modela, dakle, koji je omogućio da ove mašine sada već gotovo mogu da prođu ono što je poznato u istoriji kao Turingov test. Tako da, posle toga se i u filmovima često eksploatiše. Dakle, to je prosto test koji Alan Turing, veliki britanski matematičar i otac kibernetike, postavio. Dakle, da se zapravo jednoj mašini postavljaju pitanja na način da ispitanik ne može da pokuša da otkrije da li odgovore daje mašina ili čovek i ako se ne može razlučiti da li je s druge strane ljudsko biće ili mašina, postoje jasna pravila tog testa. Ako ne može da se donese ta odluka, onda se može govoriti da o tome da je mašina veštačka inteligencija ako uspela da prođe taj test. Sada bi zapravo mnogi od ovih alata, dakle ChatGPT nije jedini, dakle ima i drugih tih jezičkih botova, mogli da prođu Turingov test. Međutim, stvar je u tome što mi i danas i sa ovim, kad pogledamo dakle, šta ove mašine mogu, uviđamo njihova ograničenja, da one nisu ljudi. Dakle, one ne mogu da rade sve ono što ljudi mogu da rade. I na neki način ta granica kako se pomera tehnološka, pomera se i naše definisanje pojma inteligencije. Dakle, šta je u stvari inteligentno, šta ne. I kao što je koleginica rekla, ovi softveri mogu da pomognu i u nekim stvarima gde ranije nismo mogli da zamislimo da nam mašina može pomoći u nekom brainstormingu, razmišljanju, rešavanju problema, pa onda studenti i đaci to koriste za pisanje. Dakle, oni ne zaustavljaju se samo na prvoj ideji. Na prvoj rečenici prođe to. Ali imate softvere koji se sad razvijaju, koji omogućuju da se ustanovi i poreklo teksta, dakle, da li ga je pisao čovek ili ga je pisala mašina, pa to je na neki način neka vrsta kao ono što smo imali virusa i antivirusa svojevremeno. Dakle, živjet ćemo u takvom svetu, ali podsjetit ću jednu stvar. Dakle, u različitim zanimanjima, posebno recimo kad je reč o pisanju, govoru i takvim disciplinama, to su veštine koje inače svaki u civilizovanom društvu, svaki građan manje više njima ovlada tokom školovanja, ali nisu svi ljudi pisci, nisu svi ljudi novinari i sad ako razmislite o tome da postoji neka distinkcija između tih veština koje su potrebne da biste profesionalno pisali i da biste neprofesionalno poznavali to,
to je ta granica gde će zapravo i ovi alati zapravo biti u nemogućnosti da nadomeste. Mm-hmm. Dakle, ne treba tu imati neku vrstu straha. Ovi alati zapravo će služiti onima koji već pišu da zapravo to pišu na neki brži, efikasniji i sličan način. I uvek je u toj vrsti promene paradigme. Dakle, kad se prešlo sa pisaćih mašina na kucanje računaru, tada je postao strah, a sad više gubi se neka zanimanja. Zapravo se pokazalo da to uopšte nije slučaj, samo su stvari postale efikasnije. Većem broju ljudi je to postalo dostupno. Ono čemu se nova zanimanja u stvari. Da, ono čemu idemo, dakle, ono čemu idemo i da na neki način ljude malo ohrabrimo, bez obzira što zaista postoje različite opasnosti, o njima treba govoriti, ali ono ka čemu idemo jeste da ove tehnologije će omogućiti, dovesti do toga da mi, kao što sad manje tereta ljudi moraju da nose, dakle, u fabrikama roboti obavljaju neke teške, opasne, po ljudsko zdravlje, nezgodne poslove i na neki način tu su prosto izgubljene neka zanimanja, ali sad tih groznih zanimanja koje su, zbog koje su ljudi kraće živjeli, praktično nema. Ono ka čemu idemo zapravo, da će se zapravo naš period rada, dakle, u životu, vremenom nužno smanjivati, zato što mašine će obavljati poslove umjesto nas. I već vidite da negde u svetu postoji ideja o četvorodnevnoj radnoj nedelji. Dakle, mašine idu ka tome da mi zapravo treba malo manje da radimo, a da živimo na način na koji živimo. Sad, u tom procesu bez sumnje bit će i nekih zlopotreba, ali suštinski koncept nije usmeren ka tome da zapravo ljude ostavi bez posla ili da ljudi žive lošije nego što je. Dobro, ali vratit ćemo se zato što na početku naše emisije smo rekli to da je šef kompanije koja stvorila ChatGPT dobio otkaz preko noći, a negde se diskutuje u javnosti da je to zbog toga što je upozoravao zapravo na opasnosti koje nosi veštačka inteligencija. Ali profesorka, da li uopšte, evo sada, ako na neki način ne može veštačka inteligencija da nadomesti tu kreativnost, ako ne može da nadomesti emocije sasvim sigurno, da li uopšte mislite da je opravdan taj strah da će u potpunosti nestati, ne znam, druženja, emocije, razgovori, da će sve to otići u nekakvu virtuelnu stvarnost i da možda ono što smo mi navikli da je naš svakodnevni život i što ga obogaćuje, svakako više neće biti isto? Ne, ja se toga ne plašim. Ja mislim da ćemo imati samo više vremena, kao što je kolega rekao, bit ćemo spaseni možda nekih repetitivnih poslova, nekih teških poslova, samim tim će osloboditi vreme za više ljudskih kontakata. Ono što je mene prikriveno strah, to je potencijalna opasnost. Ja hoću da verujem u prvi zakon robotike Isaka Asimova, nikad ne smeš da se okreneš protiv čoveka, ta mašina, taj program, to sve, ali to je literatura, to nije stvarnost. Tako da imam bojazan da će to preuzeti to, šta god to bilo, preuzeti previše kontrole nad našim životima, da ćemo premalo odluka sami donositi i da konačno više nećemo prepoznavati gde smo mi, gde je to, znači ta veštačka inteligencija, dakle, i da samim tim to može da bude i opasno. I naravno ima i sada onih koji kažu svi ovi sukobi ratni koji se aktuelno dešavaju, pa sve to neka veštačka inteligencija osmislila unapred, gotovo sve sprovela, a onda ljudi gube živote. Tako da to ne znam više, ali to su moje bojazni. Znači nije bojazan da ćemo mi izgubiti emotivne kontakte ili kontakte uopšte, imat ćemo ih čak i više, ali to je na onom nekom svakodnevnom nivou, na nekom mnogo višem nivou, bojim se preuzimanja kontrole nečega što ne zna literaturu i što nije kreirano da važi prvi zakon robotike, dakle ne protiv čoveka. Nikad. Dobro, da, ali u toj brzini koliko se sve ovo brzo razvija, da li mislite da ljudima zapravo već polako to izmiče iz ruku, da veštačka inteligencija sada ima, kako da kažem, neki svoj život i neki svoj razvoj koji više čovek ne može ni da kontroliše? Pitanje koji ljudi, da li ljudi dobre ili zle volje, da li ljudi, ko je zapravo gazda njima, to je dakle veliko pitanje, ali ta bojazan zaista postoji. Ali postoji ona druga bojazan, a to je od previše gušenja toga u smislu nekakve zakonske regulative. Postoji ta inicijativa u Evropi, Nemačka, Francuska, Italija,
žele da regulišu, ali ne da zakonski, znači, upotrebu veštačke inteligencije, ali ne da je uguše u smislu da one moguće, one dobre strane svega toga. Dakle, tu je negdje, ja sam pravnica, inače jako volim da sve bude regulisano, da ništa ne budu nekakvi vakumi, jer vakumi u pravnoj regulativi donose probleme. To je mesto gde se rađa i kriminal, gde se rađaju sukobi, to je mesto gde to je ono polje sivih i crnih aktivnosti. I onda se to dodatno komplikuje pitanje odgovornosti ukoliko su, na primjer, roboti na nekom odgovornom mestu. A evo, jedna kompanija u Poljskoj je objavila da će unajmiti prvog humanoidnog robota na mestu izvršnog direktora. Reč je o robotu Miki, koji je istraživački projekat koji su prilagodili izvršnom direktoru i predstavlja kompaniju i njene jedinstvene vrednosti. Koliko to onda komplikuje ovo o čemu ste vi pričali, a i kako mislite će zaposleni reagovati ukoliko im je robot izvršni direktor? To je baš interesantno pitanje. Mislim da zavisi da li, kako je programiran, da li je programiran da štiti interese radnika ili da po svaku cenu štiti interese kompanije, s tim što onda možda se ponaša beskrupulozno prema radnicima. Znači, sve je pitanje programiranja. Onda će se i radnici tako postaviti kao i prema ljudskom izvršnom direktoru, ako odgovara njihovim interesima, ako odgovara, ako nađe taj neki balans između interesa kompanije, profita, interesa radnika, proizvodnih interesa, proizvodnog procesa, mislim da će radnici biti na strani takvog izvršnog direktora, ali ako tu negde bilo gde dođe do disbalansa, opet će radnici biti protiv i naravno i biti protiv svih onih koji su postavili takvog izvršnog, koji su smislili da im takav izvršni direktor bude izvršni direktor. I dok s jedne strane, dakle, imamo tu priču da bi izvršni direktor mogao biti robot u evo ovoj kompaniji ChatGPT, koja je osnovala ChatGPT, rekla sam već, šef kompanije je dobio otkaz preko noći, a kako se navelo, evo i mediji pišu o tome, pre 4 godine ova kompanija navela u svom statutu da je zabrinuta zbog potencijala veštačke inteligencije, da može da izazove brze promene za čovečanstvo i da bi to moglo zapravo da se dogodi nenamerno, dakle, da to nije nešto ka čemu se ide, ali da onda veštačka inteligencija ipak izmiče ljudskim mogućnostima. Šta to znači zapravo za čovečanstvo? U kolikoj meri mi uopšte znamo šta su problemi ili nekakve zlonamerne namere, hajde tako da kažemo, veštačke inteligencije? Pa to je pre svega poziv zapravo, hajde kažemo, možda čak i vapaj, jel, ljudi koji su u tom sektoru da se na neki način regulatori, odnosno regulativa, kao što je koleginica rekla, ubrza, dakle, da uspe da prati. Ovaj, i to je tako uvek. Dakle, kad se nova tehnologija pojavi, prosto pravna dokumenta ne mogu da prate to onom brzinom kako se tehnologije pojavljuju. Dakle, ovo je vrlo zanimljivo sa Samom Altmanom koji je smenjen preko noći, ali pre svega je to pitanje, dakle, pozicije Microsofta u tom svetu, dakle, koji je sad, ajde kažemo, ne može se reći vlasnik, nego zapravo vrlo važan partner u vlasništvu ove kompanije OpenAI i vrlo je zanimljivo što se tu zapravo događa. Ali ono što je važno reći gledalcima jeste da mi dobrim delom znamo gde leže opasnosti. Dakle, one nisu kao u filmu Terminator u tome da će sad zapravo neki veštački mozak prosto odlučiti da zavlada svetom, nego su još uvijek na nivou onoga što je loša ljudska namera da se što pre i što lakše neki pojedinci obogate i da uzmu nekim drugim ljudima neka druga prava. Dakle, i dalje smo na terenu ljudskih potreba, dakle, i onih koji te stvari kontrolišu. Već sada različite te tekovine razvoja veštačke inteligencije se koriste na načine koji su nepodesni, koji su zapravo vrlo, vrlo zabrinjavajući. Sad ću možda malo i uplašiti neke gledalce da mi zapravo živimo već u svetu u kome dobrim delom veštačka inteligencija oblikuje našu stvarnost. Dakle, ako pogledate i ove ratove koji se trenutno vode, dva najaktualnija, užasna, neprijatna i na neki način strašna sukoba u Ukrajini i na Bliskom istoku, u oba ova slučaja veštačka inteligencija igra relevantnog igrača na terenu i oduzima ljudske živote. Dakle, od onog aerosmeta
Iron Doma koji spašava živote, dakle, pa nekad ne uspe da zaustavi projektile do, dakle, vi na frontu danas imate od dronova koji se koriste do različitih robota koji nose teret, različitih sistema koji prate i navigaciju projektila i kretanje različitih oklopnih vozila do toga kako su sami vojnici negde čak i sa egzoskeletima, dakle, koji koriste različite tekovine razvoja veštačke inteligencije, do onih uređaja koji donose odluke. Dakle, imate neku vrstu drona koji obiđe objekat, dakle, više nema ono kao u filmovima, upadne nekakva grupa specijalno obučenih vojnika da očisti zgradu, tako grozno kako se to govori, čišćenje, dakle, ubijaju neke ljude u toj zgradi. Dakle, ta situacija danas ne izgleda tako, nego roboti uđu prvo u objekat i onda upravljeni od strane ljudi, oni ubijaju tamo zatečene ljude. Dobra, sad, nije prvi put, imate mašine koje donose odluke u ubijanju. Dakle, to se već na nekim bojažljivo na frontu koristi i to je ona granica gde zapravo čak se govorilo o tome da nekim graničnim prelazima u Gazi i slično se postavljaju zapravo sistemi koji prepoznaju lica i bez ikakve konsultacije sa ljudskim odlukama odlučuju o tome da li treba likvidirati neke potencijalno opasne teroriste. Dakle, to je svet koji je već tu. A s druge strane imate nešto što, ok, a mi možemo kažemo, srećom mi ne živimo u ratnim okolnostima, pa nas se to ne dotiče, ali mi svakog dana na društvenim mrežama, dakle, od Facebooka, Instagrama i svih ostalih društvenih mreža, na njima se već dokazano koriste različiti alati koji utiču na to kako mi donosimo neke odluke u vezi sa kupovinom određenih proizvoda do one čuvene afere sa Cambridge Analyticom koja je bila pre nekoliko godina, ne znam da se sećate toga, koja je u stvari imala svoje sudske epiloge, nažalost, samo kroz zapravo prihvatanje ovih visokotehnoloških kompanija da imaju odgovornost o tome šta je radila Cambridge Analytica. Ona je zapravo za veliki novac prodala uticaj koji je uspjela da ostvari na Facebooku, tako što je zapravo uticala na veliki broj birača da se na izborima o Brexitu, odnosno referendumu o Brexitu, odluče kako je onaj koji je platio želeo i s druge strane, kad je Donald Trump biran u Americi, da je jedan deo američkog biračkog tela, izvrši se uticaj na njih uz pomoć zapravo onoga što bi se smatralo, ajde u širom smislu, veštačka inteligencija. Dakle, te su stvari završile na sudu i procesirali. Zapravo, ove kompanije su prihvatile odgovornost i platile tu nadoknadu i uspjela je na neki način malo da zataškuje. Dakle, ipak postoji to pitanje odgovornosti i u tom smislu. Samo, dopustite da kažem. Jedna rečenica mora. Da, samo jedna rečenica. Na nama je zapravo, kao i u svim prethodnim epohama, da pratimo, dakle, ne toliko mašine, koliko ljude koji žele zlo i da to zaustavimo. Hvala vam najlepše što ste bili gosti redakcije ovoga jutra. Hvala vama na pokretanju ove interesantne teme. Još ćemo puno imati o tome. Sigurno ćemo imati još puno povoda da pričamo o svemu. Sve dok roboti ne dođu do nje, tebe razgovaramo. Dok robot ne postane možda voditelj ove emisije.